Veliki šef iznenadio učesnike elite novim pismom koje je na opšte iznenađenje napisao izbačeni takmičar Miloš Radulović Soni. Dok su svi napeto čekali sadržaj, pisma je donelo dozu napetosti i emocije, jer je Soni u njemu na svoj način pozdravio Cimer i obratio im se poslednji put. U ovom stilu, bez usručavanja, preneo odluku o tome ko će preuzeti ulogu novog vođe. Ko je vas poznavao, ni pakao mu nije ravan. Ćubo, ti si mene jednom izdao, pa da ti vratim. Gale se dokazao, ali je Sofija novi vođa, glasilo je pismo. Janićevićeva se momentalno seli u hotel na narednih 7 dana, a večeras će se uz Milane Miloševića pre pretresa nedelje odlučiti ko će biti ovo nedeljim po trčci, kao i ko će biti njena omiljena osoba. S obzirom na to da se Borislavom Terzićem Terzom nije u dobrim odnosima, mnogi se pitaju da li će takmičare sve iznenaditi i baš njega odabrati za svog sedmodnevnog cimera.